Koliko vi inače dugo čekate na ovo? Pa neki, pola sata, uglavnom. 15-20 minuta. Previše, predugo. Može li to da se ubrza ikako? Može. Danas smo u Bačkoj Palanci. Ideja da vam pokažemo kako su oni unapredili svoj sistem izdavanja dozvola. Vrlo jednostavno napravili su program za to. Tu je sa nama naš kolega Dimitrije Lakić. On je taj koji je i napravio program. Tako da danas ćete imati malo kraću prezentaciju kako to izgleda. Svakako mislim da je jako korisno, pogotovo za lovačko udruženje sa velikim brojem članova, gde se najčešće ovim redovima čeka poprilično dugo da bi se došlo do dozvole za lov. Sada ćete da vidite kako to izgleda i koliko su uprostili i ubrzali sam sistem izdavanja dozvola. Ja. Dobar dan. Znate? I, momci, kako je bilo ove nedelje? Bilo je bilo rezultata? Bilo je prilike za pucanje, ali nije bilo zvan. Odmah je bio jedan šakal, postrenja nekih 100 metara. To moramo raditi intenzivno, predatore i samo predatore. Jer to nam je jedina garancija da ćemo imati dobar lov zeca na jesen. Na kraju krajeva i prepelice sad do 15. Ako one ne čiste teren, onda će ostati divljač. Danas je sa nama Laza Šarac, upravnik lovišta u Bačkoj Palanci. Iako ima 69 godina, on će nam danas objasniti kako mu je ovaj program pomogao i koliko je ubrzao ceo proces izdavanja dozvola. Dragi kolege lovci, a pogotovo upravnici koji se bavite ovim poslom kao i ja, ovaj program koji je napravila ekipa momaka kod nas, to u svakom slučaju ubrzava postupak izdavanja dozvola i rešava mnoge probleme. Jer tu nije u pitanju samo izdavanje dozvola, nego i sama evidencija ulova i popunjavanje E4 obrasca, tako da sve rešavate praktično ovde i u svakom trenutku možete da izvadite, da vidite šta je u toku godine urađeno, šta je odstreljeno, ko je odstrelio po datumima, a sve kompletno je vrlo jednostavno za primjenu i vrlo lako primjenjivo, tako da ne zahteva puno vremena, čak samo izdavanje dozvole je kraće, brže i po meni jednostavnije, jer one klasični blokovi moraš pisati, moraš sve ovde, sve imaš podatke o lovcu ubačene u kompjuter, tako da se to rešava sa par klikova i vrlo lako. Program za izdavanje dozvole je napravljen tako da praktično sve zakonske odredbe koje predviđaju da stoje u dozvoli su unete u kompjuter, odnosno u program. I kad vam odštampamo kompletnu dozvolu ovako kako ona izgleda, e sad sam postupak prelazimo ovako, pošto svaka dozvola naravno ima svoj broj. Postupak počinje ovako, vraćena je dozvola, došla je do mene, izdata je prošle nedelje. Sam postupak razduživanja dozvola je ovakav, pošto svaka dozvola ima svoj broj, krećemo ovako, ova dozvola je broj 301, taj broj ukucamo u 301, pojavljuje se nosilac dozvole na čije ime je bila izdata, kliknemo na to, ovde piše vraćanje to i yes. Pojavljuje vam se ovde rečica da, to znači da je dozvola razdužena, prelazimo gore u gornji, pošto je dozvola za ovu nedelju već izdata, idemo na Vukašina, na njega ćemo sad izdati novu, evo ga Vukašin, opet na klik na ime tikvara, vrsta divljači koja mu se odobrava da lovi, zahtev za štampanje i štampanje.
to je ceo postupak i kaštapač vam se pojavljuje samo da se zagreje, evo. Znači, četiri klika kasnije... Četiri klika kasnije i par sekundi da se odštampa, dobili smo dozvolu u dva primjerka sa identičnim brojem, naravno, za lovca na ime, konkretno tebe, Vukašine. Treći primjerak, pošto je ostao zabeležen u kompjuteru, jer memorija čuva. To je treći primjerak koji smo po zakonu dužni da čuvamo. Ova dva primjerka moraš da mi potpišeš ovdje potpis lovca, kao i u dozvoli koja je odštampana. Potpiše pratilac koji ćete pratiti u lovu. Pečat. To se sastavi i pripremljeni izveštaj u tri primjerka koji se cepaju iz bloka, zajedno priheftani, i to se izdaje lovcu i izvolite u lov. Sve kompletno, vidjeli ste sami, je vrlo lako, vrlo brzo i vrlo jednostavno. Ja bih rekao sigurno za manje od minuta da čovjek može da uđe i da izađe iz kancelarije. Pa kod sve nas je koliko brzo štampač. Da, kod nas je ponedeljkom izdajemo ovaj dozvole od 10 do 12. U ranijem periodu dok sam rukom pisao trebalo mi je 2 sata da 50-ak dozvola koliko se izdaje nedeljno. Treba mi je blok se jedan izdavao otprilike 45-50 dozvola nedeljno. Sad to ide mnogo brže. Naravno, momci kad se skupe, sede tu dok se ispričaju šta su imali, kakve su imali doživljaje u toku prethodne nedelje, to se uradi i daleko je efikasnije. Odlično, odlično. Znači, 10 sekundi kasnije izašla je dozvola. Mogu da primetim da broj ružnog lista i kaliba lovačkog oružja nije unet putem programa? Da, nije unet putem programa, ovdje je ostavljeno prostor gdje treba da se upiše broj oružnog lista i kalibar lovačkog oružja. To popunjava svaki lovac prilikom odlaska, prvog izlaska u toku nedelje u lov, isto kao što popunjava izveštaj za taj lovni dan koji je rešio da ide. Zašto ostavljamo ovo lovcima? Da popunjavaju iz jednostavnog razloga što ima lovaca koji imaju više komada oružja različitih kalibara i u toku nedelje ili u toku lovnog dana kad se odluči da li će ići na divlje svinje, da li će ići na lisice, da li će nositi ovu pušku, onu pušku, praktično onda upisuje broj oružnog lista za tu pušku koju će nositi i kalibar tog oružja koje ponese sa sobom. Isto tako, što se izveštaja tiče, to je naravno klasično, to se punjava dan koji reši da ide, upisuje se datum, vreme, povezanost sa izveštaja sa brojem dozvole, datum izdavanja dozvole i sve ono što ide, i dalje se popunjava ovaj to što treba. Da, ovo je stvarno praktično, da, ja sam često imao situaciju da lovim svuda po Srbiji, da dve nedelje ranije najavljujem da ću doći u lov, da šaljem podatke i već je tad neko kojom ćeš puškom loviti, kako, šta, opet eto imam par pušaka i najčešće nekad i u posljednjem momentu se čovjek prelomi sa čime će loviti, tako da ovo je svakako praktično. Znači, oružnog lista i kalibar se unese pre samog lova i time smo ispunili. Na identičan način ovo je dozvola za pojedinačni lov. Pošto smo u 7. mjesecu počeo je lov, grupni lov divljih svinja, praktično pogonski lov je dozvoljen od 1.7. i za takav lov se izdaje grupna dozvola. Grupna dozvola se vrlo jednostavno izdaje, skoro identično kao ovdje. Evo, pokazat ću vam, izvadit ću na mene, evo je. Tri slova, pojavi se moje ime,
lovište, divljač koja će se loviti, izbor, ovde imate grupna dozvola, i zaberete grupnu dozvolu, zahtev za štampanje i odštampanje. I to je sve. Mogu da primetim, ali eto, možda je čak i loša praksa tamo na mestima kojima sam ja lovio do sad, u ovoj dozvoli nisu ispisana grupa lovaca koji lovi. Da li je to nešto pogrešno ili možda ljudi rade pogrešno na mestima na kojima sam ja bio? Pa tu se upisuju lovci koji su došli tog dana u lov. Ne možete izdavati dozvolu nedelju dana pre lova i popisati lovce, a oni vam ne dođu. Šta ste onda uradili? U slučaju nekog problema ti ljudi su dozvoli... Zaustavi vas policija i traži, uzme ovaj spisak i traži po brojima lovni karata Simu, Peru, gde, a Sime nema. Simo je negde, ko zna gde. Jasno. Zato se popisuju u izveštaj oni koji su prisutni i ti isti su upisani na ovu crtu, na ove tri crte koji su prisutni u lovu. Jasno. Ne možete izdavati dozvole ljudima koji nisu u lovu. Jasno. To svakako ima i smisla i vrlo je praktično, ali eto, često su situacije u lovištima drugačije i svakog lovišta da lovišta, ali eto, ovo ima smisla jednostavno da ljudi koji nisu lovom, ne treba ni da budu na dozvoli za lov, ovo je dozvola za lova, ne za nekog koji će možda prisustvovati u lovu. Koliko želite da probate ovaj program, možete ga dobiti potpuno besplatno na korišćenje u drugoj polovini sezone. Sve što treba da se javite našem kolegi Dimitriju Lakiću, broj telefona je 064 112 6637. Svakog broja telefona ćete naći u opisu ovog video snimka, a i piše dole u tekstu. Tako da, program možete dobiti potpuno besplatno na korišćenje, znači za probni period u ovom dijelu sezone. Naravno, za sljedeću godinu mi su uslovi dogovorili oko samog korišćenja. Ali ja vjerujem da vredi svakog dinara. Hvala vam na pažnji. Nadam se da ćemo uspjeti ovo da implementiramo u što više lovišta u Srbiji, kako bi olakšali posao i samim lovnim radnicima i ljudima koji najčešće skoče sa posla ili posle posla i moraju da čekaju vredu za dozvole, a jednostavno ne postoji valo da se čeka, sve se obavlja u svega par klikova i za minut do dva čovjek može već biti dalje svojim poslom.